je još jedno redovno obraćanje narodnih poslanika. Dosta je bilo iz Narodne skupštine od kada je u Srbiji uvedeno protivustavno vanredno stanje. Nakon što je Skupština suspendovana, oduzete joj sve nadležnosti i praktično izvršen državni udar. Danas, pred građanima Srbije, želimo da pošaljemo poslednji poziv narodnim poslanicima da se uzmu u pamet, da dođu u Narodnu skupštinu i da krenu da rade svoj posao na koji su se zakletvom obavezali da štite ustavni poredak u zemlji. Podsjetiću vas da je dosta je bilo već 17. marta, dva dana nakon što je uvedeno vanredno stanje i nakon što je istekao rok koji je Ustavom garantovan da u roku od 48 sati Narodna skupština mora da potvrdi bilo kakvu odluku o vanrednom stanju, nakon što se to, dakle, nije desilo, 17. marta mi smo uputili prvi poziv svim poslanicima da dođu u Narodnu skupštinu, da odbrane ovu instituciju od samovolje izvršne vlasti i da vrate funkcionisanje države u ustavni okvir. Mi smo taj poziv uputili ne samo poslanicima vlasti i opozicije, već i svim liderima opozicionih stranaka. Na našu veliku žalost, reakcija na naš poziv u tom trenutku je glasila, citiram, sad nije vreme da se priča o Ustavu. Ubrzo nakon proglašenja tog protivustavnog vanrednog stanja, postalo je jasno da vlast vanredno stanje zloupotrebljava za paušalno i neprimereno ukidanje ljudskih prava i sloboda građana Srbije, a sve pod plaštom borbe protiv koronavirusa. Stoga smo mi ponovo 30. marta ponovili svoj poziv narodnim poslanicima da hitno potpišu zahtev za sazivanje hitne sednice Narodne skupštine kako bismo ponovo državu vratili u ustavni okvir i kako bi sve ono što se u Srbiji dešava, sve odluke koje se donose tokom vanrednog stanja imale parlamentarnu kontrolu. Nažalost, iako nam se tad pridružilo još pet poslanika, krajnji zbir onih koji razumeju šta je njihov posao svodi se na 8. 242 narodna poslanika oćutala su i ovaj poziv. Danas, kad se predsednik SNS-a već otvoreno iživljava nad građanima i ponižava nas uvođenjem 60-časovnog policijskog časa koji ne postoji apsolutno nigde u Evropi, dosta je bilo, upućuje poslednji poziv svim narodnim poslanicima, ali i opozicionim strankama, da dignu svoj glas od ovog laganog proklizavanja Srbije u diktaturu i da stanu u odbranu ustavnog poretka u zemlji kako bi se Srbija vratila u ustavni okvir. Dosta je bilo upozorava da ne postoji prihvatljivo opravdanje za ćutanje o ukidanju ustavnog poretka u zemlji. Ponovit ću. Ne postoji prihvatljivo opravdanje za ćutanje na ukidanje ustavnog poretka u zemlji. Svako dalje ćutanje razumećemo kao znak odobravanja i kao saučesništvo u izdaji države. Ponovit ću, izuzetno je važno. Ovo je saučesništvo u izdaji države.
Narodni poslanici su položili zakletvu da će štititi ustavni poredak. Ako vaše političke opcije, drage moje kolege, kalkulišu u vezi odbrane Ustava, to ne bi smelo da spreči vas, svakog pojedinačno, da u odbranu Ustava stanete. Podsjetiću vas kako glasi član 106 stav 4 Ustava Republike Srbije. Narodna skupština sastaje se bez poziva posle proglašenja ratnog ili vanrednog stanja. A član 109 stav 4 Ustava kaže: Narodna skupština ne može biti raspuštena za vreme ratnog i vanrednog stanja. U ovom domu, od uvođenja vanrednog stanja na protivustavan način, svakodnevno dolaze i nalaze se isključivo poslanici Dosta je bilo. Mi smo malo pre obišli kancelarije nekih drugih poslaničkih klubova, sva su vrata zaključana. Nikoga osim nas u ovom domu nema, iako se Skupština u vanrednom stanju sastaje bez poziva. Narodni poslanici Dosta je bilo pozivaju sve narodne poslanike da se okupimo ovde u ponedeljak 13. aprila, u ponedeljak u 13 sati, kako bismo svi zajedno zahtevali hitno zakazivanje sednice Narodne skupštine i vratili funkcionisanje Srbije u ustavni okvir. Jer trenutno funkcionišemo izvan tog okvira, Ustav je, drage moje kolege, prekršen. Ako Ustav nije crvena linija, a šta je crvena linija? Narodni poslanik koji ne misli da mu je sad obaveza da bude u Narodnoj skupštini, dragi moji, ovde nema šta da traži uopšte ikada. Hvala. Ukoliko imate neka pitanja, izvolite. Hvala na pitanju. Ovo je prvi medij, odnosno prvi novinar koji se pojavio na konferenciji za medije i postavio pitanje. Na početku, na jednoj od prvih konferencija, smo imali i Fonet, koliko se sećam, i kada je bio poslanik Živković, dolazili su Fonet i Beta. Ovo je prvi put da se novinar ovde pojavio. Inače, koliko mi je poznato, vi ste bili u samoizolaciji 28 dana, tako da niste mogli da dolazite ranije. Što je, jeli, opravdana stvar. Očigledno je, što se kriznog štaba tiče, da su u kriznom štabu lekari koji podržavaju SNS i sprovode politiku SNS-a, u njoj se nalaze potpisnici podrške Aleksandru Vučiću na prethodnim izborima, i oni su tamo u stvari partijski lekari. Oni su primer partijske države, koji stavljaju interes države ispred interesa naroda. Tamo se nalaze i SZO nadrilekari, koji štite interese farmaceutske industrije, a ne interese građana. Ja sam više puta rekao, SZO, Svetska zdravstvena organizacija, je onoliko zainteresovana za zdravlje nacije, koliko su MMF i Svetska banka zainteresovani za očuvanje domaće privrede. Što se tiče porodica bilo koga,
To nije za komentar, svaka takva situacija je ozbiljna, svaka porodica treba da se nosi sa tim i to nije ni za javne objave, niti je za skupljanje političkih poena preko toga, tako da tim pitanjem se sigurno Dosta je bilo neće baviti. Inače, poslanik Srđan Nogo je jedan od 8 potpisnika zahteva za održavanje Narodne skupštine, to je jako važno da se napomene. Poslednje pitanje je bilo... Sama odluka ne pominje to, odnosno protivustavna odluka vlade, pošto svaka odluka koja je donešena je protivustavna, jer samo vanredno stanje je raspisano protivno odredbama Ustava. Pozvali su se na član 200 stav 5 Ustava, koji kaže ako Skupština nije u mogućnosti da se sastane, onda mogu ova tri lica na sebe da preuzmu tu dužnost, odnosno da uzmu na sebe to pravo. Međutim, da bi se primenio taj stav, morate da imate detaljno obrazloženje, a zašto Skupština nije u mogućnosti da se sastane. To obrazloženje ne postoji do dana današnjeg. Sve skupštine u svetu, u svim zemljama, se sastaju. Nigde nije prekršen ustav, samo u Srbiji. Tako da, narodni poslanici su se obratili, imamo i saopštenje o tome, jednim dopisom MUP-u u komu smo kazali jasno da po članu 106-109 Ustava na narodne poslanike se ne odnosi njihova naredba, odnosno ne mogu narodnim poslanicima da, ne mogu da ispreče odluke izvršne vlasti, da vrše svoju funkciju kontrole, tako da niti tražimo dozvolu, niti ćemo je tražiti. Imamo pravo da se krećemo i to i radimo kada je potrebno. Solidarišemo se sa građanima koji su zatvoreni u kućni pritvor, protivustavno zatvoreni u kućni pritvor, što će imati ogromne posledice po celu državu. Ne samo posledice po demokratiju i kršenje ustavnog poretka, nego i posledice po ekonomiju, a katastrofalne posledice toga ćemo osetiti svi mi na našim leđima. Tako da smo samo obavestili MUP da se na nas njihove naredbe ne odnose. I mislim da je to dovoljna poruka svima njima. Što se građana tiče, gde god vidite neki problem, gde god vidite da se nešto dešava, zašto mislite da ne bi trebalo se dešava, narodni poslanici su tu da umesto vas, pošto vama će propisati kazne, nama ne smeju, odnosno mogu da probaju, ali to bi tek bilo skandalozno, mi možemo da proverimo. Dobili smo recimo dosta dojava o kretanjima migranata po Srbiji, kako ih prebacuju iz centra u centar. Mi ne izlazimo nikad na prvu loptu da tvrdimo nešto. Prvo se obratimo zvaničnim organima, tako da smo prikupili to i obratili se MUP-u i Vladi Republike Srbije i tražili tačne podatke. Koliko je tačno danas migranata u Srbiji, u kojim centrima se nalaze, koji je broj u svakom od tih centrala, tara i da nam daju podatke o tome koliko je u poslednjih 4-5 godina došlo u Srbiju i dobilo potvrdu države Srbije o zahtevu za azil, recimo u Nemačkoj ili Austriji. MUP ćuti, znači na poslednji zahtev iz januara gromoglasno ćute i time u suštini podgrejavaju sumnje građana da se pod plaštom policijskog časa dešavaju neke čudne stvari. Da vam kažem, što se tiče vraćanja, znamo da postoje ugovori između Srbije, Nemačke i Austrije. Nije Mađarska, Mađarska je samo tranzit za takve stvari. Zbog toga ova pisma idu, zato što znamo tačno stanje migranata na početku godine, jer su objavljivali drugi izvori, i danas pitamo da bi saznali kako je stanje. Podsjetit ću vas, predsednik Republike je zabranio našim građanima, državljanima Republike Srbije, protivustavno, da se vrate u zemlju, da se vrati kući svoje. Ovo bi bilo skandal bez presedana i ovo je nešto što mi budno pratimo, tako da ćemo
obaveštavati javnost, nećemo trčati pred rudu i pričati o nekim velikim stvarima pre nego što imamo konkretne dokaze, ali svaki od tih slučajeva, uključujući taj koji ste pomenuli, vodimo računa o tome i obaveštavamo vlast da znaju da narod pazi. Poštovani građani Republike Srbije, ovo nam je 26. dan od protivustavno uvedenog vanrednog stanja i ovo je bila redovna konferencija za medije, odnosno obraćanje naciji poslanika Dosta je bilo. Hvala.